Beograd na vodi. Evo ovdje je jedan Mercedes Lugansk. Ova švajcarska, sad je prošao, ono je neki džip švajcarski isto, 4 auspuha. Ima tako tih vozila s jakim po motorima, naprave buku kad daju gas. Ima kad prođu jedan za drugim, onako pa ispadne kao na trkama, malte ne. Ništa, ovaj video, evo da posvetimo ovoj ovdje ulici. Zaboravio sam kako se zove. Eto, čisto malo da gledalci vide kako to izgleda. Šta se vozi? Montenegro bar. Pored njega ova kamiončuga. Tu su i ovi ljudi sa građevine. Jebi ga, oni se mnogo ne zabavljaju, njima je radno. Njima nije mnogo do zajebancije. Zabavljaju se ovi mame sa malom decom koje ne rade. Eto, njima je zajebancija. Evo ga, ovdje je neki prevoz. Evo, ne radi sad ovo semafor ovaj koji pokazuje koji dolaske ovih autobusa. Eto. Ljubljana. Evo još jedni švajcarski TG, nemam pojma koji je to grad. TD i Nemačka. Eno, američke tablice Honda vidimo odavde. Valjevo. Cirih. Viš šta ih je iz inostranstva, mamicu im jebem u pičku. Evo te život, ja ovdje patim, a oni uživaju, mamicu im jebem. Neka dobra kola, što bi rekao onaj Raka u onoj seriji Vratit će se rode. Beograđani, mamicu vam jebem, koji ja sad iz ove strance je dobra kola. Eto, ako imate para možete da kupite ovaj Ferrari, ima crni, beli, crveni, šta ja znam. Ja ću malo da sačekam ako ne dođe moj prevoz, moram preko centra da idem kući. Podgorica, X4 ja mislim, BMW. Nemačka. Ljubljana, Mercedes, S klasa, Slovenci. Joj, nemam pojma. Evo ga ovaj, Texas, Honda Civic iz Texasa. Izgleda je ono auto na struju. Norveška, Jeep, Audi Jeep. A mi je obična raja, evo 511, 3A. Jebi ga. Dobro, mogu ja kupim kola, ali to je za 2-3 hiljade evra, neki krš, to ne treba mi. Budem rob kršu, šta će mi to? To je sviranje kurcu. Šta je, evo, snimak se nešto neće da lepo zoomira. Kurac. Tivat. Turisti. A dobro, to su sve uglavnom ovi naši, što bi rekli, Crnogorci i Srbi iz inostranstva. Novi Sad. Turisti.
Da li je ovo moj autobus? Nije. Ja imam problem ovdje s ovim mojim autobusom, izgleda nešto loše ide, ja ne znam čemu je stvar stvarno. Ne znam. Eno ga, Eko 2. Jebote, drugi već. Fiat 500, dobro, fiće. Evo, ova je isto švajcarska. Neki Opel. Evo, jebote, opet 511, jebote, za 2-3 minuta. A ja? Jebote, život, Inđija. Vijen, Ljubljana i ovaj za Obrenovac ide ko lud, 860, jebote, život. Zagreb, Mazda Jeep. Kažu u medijima došli ovi lažni studenti iz Ukrajine i Hrvatske. Pa brate, izbaci ih iz države i zabrani im ulaz. Šta mi tu kenjate u novinama kao došli pa došli. Pa jebote, došli jebote. A dobro, možda nisu načinili krivično delo, ali opet bih ja izbacio. Bratislava. Evo što seru u Holandiji, što seru u tim vestima. Ništa, ja moram da uskoro prekidam video. Šta je ovo, neki Jeep Ford Austrija Raptor, Ranger Raptor Austrija, eto, to je uglavnom to. BG99 BG. Jebote, šta evo ga, ja još ovog ispratim sa ovim trotinetom. Dvoje na trotinetu, evo, sad će proći. Evo, deca. Deca. Ništa, eto, to je to. Da li će policija da ih opomene? Neće. Eto. Ne bi smjeli da voze trotinet po ulici. To je to, pozdrav.